Pa, e, ništa, dobrodošli ljudi u pakao. Uglavnom da pričamo o Izraelu i Palestini i ovome što se dogodilo sad i ja bih raširio malo priču i na region i na svet i u stvari koliko se s vremena na vreme pojavi to da postoji jedna ono crna rupa na planeti Zemlji koja s vremena na vreme ono bzz, naš samo bzz, ono svakih malo pa eksplodira i u principu ovo je jedna od ono najbitnijih u stvari tačaka na planeti Zemlji. Jer se susreće sve tu. I kao što se susretalo pre 2000 godina i uporno kroz istoriju se baš tačno to mesto gde sad ponovo imamo naboj energije dešava. Meni je ovo sada, Borisa, što se događa, znači da ćemo malo širi opis kome ne prati, ali meni je ovo potencijal sada ili da se to pitanje reši kako bih ja voleo da se reši. Jednim, ne znam da li ću uspeti da ono objasnim kojim geostrateškim potezima raznih playera ovde da se reši kako bi trebalo da se reši originalno još davne 70 neke ili čak možda 40 neke 408, da. 48. Ili da zapravo imamo Treći svetski rat. Možda. U nekom obliku, Pa nije neku možda, brate, nije uopšte možda. Mislim, vrlo je verovatno, ono, nije to sad nikakva više ni spekulacija, ali da, ajde, kreni pa ćemo doći dotle. da, ništa, znači uglavnom svi, verujem da je većina ljudi svesna da se desilo teško sranje u Izraelu, da je Hamas koji kontroliše Gazu, znači to je vrlo bitno reći da je da postoji Gaza i West Bank, zapadna obala, mi to tako Da. kažemo, ove koje su odvojene jedinice palestinske teritorije koje drže različite političke strukture koje nisu mnogo raspoložene jedna prema drugoj, ali se slažu zajedno u nekim stvarima. Uglavnom iz Gaze, koja je veličine Beograda otprilike, znači pogledao sam, to je bukvalno veličine Beograda, čak mislim da je vrlo blizu, ali kad kažem Beograd, mislim na opštinu Beograd. Da. Gde su iz Gaze, Hamas, znači ogromna količina militanata, njih, ja ne znam, hiljade ih je bilo u Da, akciji, hiljade, da. hiljade su izveli iznenađujuće ogroman napad, neverovatno organizovan, ludački Mad Max sa paraglajderima, ludilo, ono, bukvalno Mad Max napad na Izrael i sad poginulo je mnogo ljudi, je mnogo ljudi je ubijeno na obe strane, ali najviše u tom trenutku na strani Jevreja. Gomila ljudi je uhvaćeno da budu taoci, sveopšte sranje i uglavnom to je jedan napad ta vrsta napada, te veličine zahteva ono, ja bih rekao, mesece planiranja, ako ne godine. Sigurno, Ogromnu količinu naoružanja, logistike, treba to dovući sve. I ono što je veoma interesantno u svemu, jeste da se to desilo pod nosem jedne od, ako ne i najsposobnijih obaveštajnih službi na svetu, koja ima satelite, dronove, doušnike, znači a sve, nezamislive ono, sve što resurse. može, da, sve što može da Nezamislive imaš, da. resurse, da. Znači, ono, budžet Mosada je verovatno veći ono, od 5 godina GDP-a Srbije. Tako da je, to jest, toliko je uspešan napad da je meni onako malo 9-11 fazon kao, mi nismo znali, naš kao, naš, nije nam ni jedan dvogled radio taj dan. I toliko je trajao i onako kao nekako je
Ajde, Bori, mislim, nemam pojma. Vidi, E, ljudi, postoje... da, čisto ono, ako hladovina nestane posle ovog podcasta, da znate zašto, da. Vidimo se u kafani, vidite, znate zašto. Da. Ali... Ove, pa vidi, pa ja sam čitao dosta o tim, što kažeš, teorijama da je to zapravo Mossad organizovao sam celu stvar, ovaj, da bi mogli onda da ih sravne sa zemljom i definitivno da razmontiraju, znaš, i ovaj, gazu i zapadnu obalu. Ne znam koliko ja, to ima ja ne bih rekao smisla. Da je Mossad, mislim da uopšte nije Mossad. Pa dobro, najde sad mislim kao da, izraelsko. Mislim da je Mossad dopustio. Pa to, da, okej, okay, ali na bilo koji način da su oni u tome učestvovali, ne znam koliko to meni lično ima smisla, zato što su se oni ono žešći obrukovali pred svetom, znaš, ti si sad sam rekao da su oni brižljivo gradili taj imidž, to najsposobnije, najobaveštenije obaveštajne službe, to što kažeš, najsavremenija tehnologija, znaš, Izrael je proteklih ne znam koliko godina, ako ne i decenija, to ono, hub na Bliskom istoku, pre svega tih visoko sofisticiranih tehnologija, mislim, što hardvera, što softvera, znaš. I naravno da sve to ide iz vojske i naravno da sve to oni prvo koriste za vojsku. I ovaj, njima nikako ne ide u prilog da se ono, kurče jedan dan da su ono treća armija sveta, odmah iz Amerike i Rusije, a drugi dan, brate, da ih ovi Mad Max likovi, što kažeš, na ono letećim propelerima jebote, uvote spušteni gaća, znaš, i da ovi ne mogu, tri dana ne mogu da ono kao dignu pantalone i da se, mislim, izvuku ono, iz veće šolje u kojoj su se zaglavili, znaš. Mislim, dobro. To je da ti se desi tako nešto, ovaj, je baš pre svega ogromna sramota, mislim, za tu zemlju, za tu vojsku, za tu obaveštajnu službu, za sve, znaš. Kao, kako, brate, da ti se desi da ti ono razbiju granicu, mislim, njih ne znam koliko hiljada da ulete, da ti pobiju tolke ljude, da izbombarduju toliko, znaš, mislim, kako se desilo da su oni to ono oružje tu prokrijumčarili, znaš, što kažeš, da je tu uključeno sad ne znam koliko stranih ove sila, što velikih, što malih, da u tome učestvuju ono Iran, Irak, sigurno Rusija, mislim sigurno Sirija, Egipat, naš ovaj Liban, mislim izvesno, kao kako je tebi moglo da promakne, brate, da mislim, znaš, koliko je, ko je to, razumeš, ovaj aktivnost koju si ti samo nekako pre, ono prevideo, znaš, pa, tako gledaj, da ne gledaj, vidim to ono jesi isprat, jesi da, ispratio reci. Da je Egipat, da je Egipat pre juče prekiče dao A, da, izjavu da su ih upozorili da stiže nešto ogromno iz Gaze. Pritom, danas su Ameri rekli da su upozorili Izrael da stiže nešto iz Gaze. Tako da... Pa, ne šta, brate, ne znam, ono, ovaj, bilo bi jako čudno, jer ovo sada ima sve, kako ti kažem, uslove bukvalno za treći svetski rat, znaš, i nekako, i ako su oni to dopustili, kao baš se mnogo kockaju, znaš, zato što, sad ću ti reći zašto meni to nema smisla, zašto sam ja nekako sa druge strane, zato što imaš tu situaciju, na primjer, da je ono, taj kao rat između Rusije i Ukrajine došao u takav trenutak da je ne samo Ukrajina, nego ceo Zapad koji finansira to, da su ispucali bukvalno sve što su imali, sve oružje koje su imali su tamo sasuli i nemaju više, znaš, kao ne mogu više da proizvedu toliko koliko ovi mogu da im sprže. I to je neki trenutak kada ti vidiš celu tu zapadnu mašinu, NATO i američku imperiju, koja očigledno posustaje, znaš. I da su oni očigledno u tom nekom slabom trenutku. I sad meni ne bi imalo smisla da Jevreji dozvoljavaju u tom trenutku, kad su nekako i Amerikanci, i NATO, i Evropska unija, ono, spušteni gaća, mislim, u Ukrajini. Dobro. Da oni sada dopuštaju takvu neku stvar i da sada džaraju mečku, znaš. I do sada ono prave neko sranje koje ima potencijal da mobiliše ceo arapski svet protiv njih, znaš. Jer ono kad pogledaš, mislim, geografski, taj Izrael je tu ono, okružen zemljama koji su jako besni na njih ono proteklih 70 godina, znaš, mislim 77 koliko. Znaš, i nekako samo postojanje te države je ono trn u oku i to ozbiljan, mislim, celom tom regionu, da ne kažem, ono polovini sveta, ovaj. Dobro. Mislim, koliko ima Arapa na ovome svetu, ima ih ono skoro 2 milijarde, naš, i kao svi do jednog imaju nešto protiv Jevreja. Mislim, ne Jevreja, nego da kažem države Izrael, to su dve jako različite stvari. Ove, da. Tako da, naš, nekako možda oni to jesu dopustili, ali to bi bilo užasno neodgovorno sa njihove strane i baš bi se ono jako mnogo kockali time, naš. Mislim, njima je bukvalno država na opstanak njihove države je ovde u pitanju, naš. Dobro. Ne znam koliko oni imaju samopouzdanja, jer ti kad pogledaš, na primjer, šta se desilo treći dan ovaj, cela ove intervencije napada, mislim, kako to već da nazovemo, dobro. početka rata,
je da je onaj američki nosač aviona, Graham ili kako već se zove, odmah uplovio do Izraela i odmah da je neki drugi šalju. Znači, pazi ti sad oni, kakva je to opet poruka? Oni ne mogu sami da izađu na kraj sa tim jebote Mad Max, ono, koji ima ono oružje jebote u kućnoj radinosti, znaš. Mislim, osim onih sad ozbiljnih oružja koje su im slali ono iz Irana i šta, ali uglavnom su to neke jebote rakete koje su pravili ono, razumeš, u kuhinji. Mislim, da. I sad tebe napadaju to jebote, ono, naš likovi. Pazi, ono pazi, strašno. doći ćemo do moje teorije da je zapravo ovo možda način da se ratosiljaju Netanjahua. Znači, samo me je bitno da se stavi u kontekst to da trenutni predsednik Izraela je ono jedan veliki naprednjak. Ukolo, da. Da, čovjek je... Pa čovjek... dosta ima šešelja, brate, u njemu. To ti je onako da. Onaj ne potpuno reformisani naprednjak, ne ono potpuno umiveni, znaš. Da, to, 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 to. Kakvi neka naprednjaci žele da budu. Da, to ti je onaj iskreni u ono hardcore naprednjak koji se nikad nije, razumeš, odrekao šešelja, ono, nego... Da, Ilija pa da. Čvorović, ono, čuva šešeljevu sliku, razumeš, u podrumu. Čuvao sam ovo kad se naši vrate. uglavnom, da, znači, fora što je taj ovaj džiber je ima problem jedan, a to je neko suđenje, ja ne znam da li ti znaš, da se njemu sudi Da, ono, teret neki ozbiljno za za korupciju. korupciju. Da. E sad, on može da završi u zatvoru. On je, da ne bi završio u zatvoru, kao dobri naprednjak, rešio da napravi koaliciju sa nekim veoma zajebanim momcima, pre svega. To su momci najviše. A to su, to je kao taj najekstremniji deo izraelskog društva. Da, oni baš... A to su ljudi koje bih da. Ja preporučio ljudima da malo ih pogledaju na YouTube-u. Ima ih na YouTube-u, kače ljudi da, klikaju. Da. I oni imaju jako, jako, ovako, da kažeš, jednostavne ideje. I pobiti sve Palestince, tačka. Da, da. Da sumiramo Da, da. Znači, to je ono ekipa, to je ekipa kao da uđeš u radikalnu stranku 94. pa siđeš u podrum, pa u podrumu otvoriš vrata, pa siđeš niz još jedne stepenice i onda naiđeš na ono u lagumu, u Zemuna, na ekipu, ono kao heart, ono beating heart of everything. Znači, da, da. I uglavnom to su ljudi koji zapravo imaju jednu, kako se kaže, mesijaničku ideju, proročku. Mesijansku, da. To, mesijansku mislim, ideju da Izrael bukvalno, fizički, treba da izgleda ne ovako, nego kako je izgledao pre 2000 godina. I da bi se došlo do, pošto oni nisu zadovoljni oblikom svoje države trenutno, aha, da bi se došlo do tog oblika na mapi koji je njima ekstra, treba da se uradi bilo šta po bilo koju cenu, znači nebitna je cena, ne postoji cena, koja treba da se plati i koju bilo ko na planeti Zemlje treba da plati i da kosmos treba da, da. Da se savije njihovoj volji. Znači, I veliki Izrael, brate, po svaku cenu. Po svaku cenu, znači po cenu bilo čega. Znači, treći svetski rat, četvrti, peti, 20, nebitno je. Znači, svi mrtvi i da kada ta mapa, kada u njihovim mozgovima ta mapa bude ne ovako, nego tako, doći će Mesija. I sad, fora je što ovo sad što ja pričam je smešno, ali to uopšte nije smešno, jer bukvalno trebate da pogledate YouTube klipove koji ti ljudi kače, gde veoma, veoma glasno urlaju u kameru, toliko da se ti usereš u gaće. Znači, e sad, pa fora nije što... smešno zato što imaju fazon 200 ono nuklearnih projektila, brate. To ga čini ono vrlo nesmešnim. Vrlo nesmešnim, da. Da. I u principu, i sad, to je meni jako zanimljivo, Boris, što ja ti stalno spominjam, jeste da mi stalno nekako kao, znaš, kad je malo duže život fin, jednu ili dve generacije, kad nema baš da ti baš pala bomba na glavu, ti nekako veruješ u ljude, nekako zaboraviš da su ljudi sposobni
za jako bizarne stvari. Koliko su sposobni da napišu knjigu, to li, ili nešto kao pesmicu, kao znaš, Duško Radović. Toliko su sposobni da totalno opušteno opale 200 nuklearnih projektila bez kao i da budu u fazonu vrh. Znaš što je najluđe od svega što ja sam video to sad, mislim, kako jel te ljudi ono šibaju po Twitteru, po Instagramu, po mislim svim mogućim kanalima, znaš, razno razne Dobre. Ideje i da ti ljudi sad, mislim, o kojima ti pričaš su imali ideje da oni te nuklearke bace na gazu. Mislim, što ti ono, znaš, kad pogledaš kao, to je kao da kažeš iz Beograda se iznerviraš. Bacam Žarkovo. Bukvalno da, da krenem nuklearku u Žarku. Ti kao, brate, ali ono, znaš, mislim, sebe ćeš da usreš veoma time, znaš, kao, mislim, da. Kako misliš da kontrolišeš tu radijaciju, jebote, znaš. Da, da, ali da. Kao, to dotle ide, otprilike, ajde ono da se rešimo njih po cenu da i mi stradamo, znaš, to ti baš tako neki... Thank you, znači, bukvalno, to je to, to je to. Zato što, kada, ja mislim da kada dovoljno dugo pustiš muškarce u podrum, uz ono čentovanje, da. I dobru rakiju, da oni ne piju rakiju, ali ako dovoljno dobro čentuju nešto, i džuskaju, brate, dovoljno godina i plaćeni su za to, znači dobijaju pare, ne moraju da budu zaposleni, samo da čentuju, brate. Dobit ćeš na kraju i kad izađu iz tog podruma, dobro oznojeni, će da imaju tu ideju, znači to je garant. Pa, pazi, vraćaš se onda na onu priču o visokoj tehnologiji i koliko je Izrael ponosan na svoje visoka tehnološka dostignuća, znaš, onda pogledaš, na primjer, ono 4chan i 8chan i Reddit i tako te neke lagume interneta, jel te? Da. Gde možeš stvarno da pročitaš stvari koje ono, ti nikad ne bi pale na pamet i nekako ti je drago što ti nikad ne bi pale na pamet. Mislim, da. I tu ima sad neverovatno duhovitih, jel te, ono, trolova, ali ima i ono, brate, baš kao fazonu jebote, ono, da isperem oči hloram, ono, bukvalno, ne znaš. Pa da, da. Tako da imaš i nekako tu ideju da je visoka tehnologija onako dodatno hrani, da. Da, da, znaš, te ono takve impulse. E, a upravo meni je sad, samo da završim ovo za Netanjahova. Znači, fora je što on, da bi ostao na vlasti, znači, meni je sad jako zanimljivo što se događa jedan masakr sveopšti, na sve da. Strane, i potencijalno treći svetski rat, zato što, znači, kad se svede sve, trenutno, znači, trenutna situacija, čak ne pričam ni o ono pre mesec dana, nego sad. Zato što imate jednog naprednjaka na vlasti koji pokušava po svaku cenu da ostane na vlasti i da promeni sudski sistem da ga ne bi osudili i da da sud, vlast svojoj ekipi koju je prvi put ikad doveo na vlast da mu pomognu da ne ode u zatvor. Znači imate totalno jednog lika koji je vrteo lovu, nekretnine, pravio novogradnje gde ne treba, znači, ono, haos. Pa, mislim, na prednjeg, brate, sve si rekao. Ono, da, koji je u, prosto u kriznom, uspaničio se, i kao, okej, okay, idem sa radikalima iz laguma da napravim deal i da im dam svu moć u vojsci, policiji. 4chan radikalima, bukvalno, treba da istaknem taj. Da, ono. 4chan radikalima, da im dam da. Svu moć da me sačuvaju. I onda je popio one proteste i bla, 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 sve to. Da, to treba istaći da je naš Izrael u trenutku, mislim, kad se ovo dešava, odnosno malo pre toga, da su oni imali seriju protesta i to onako dosta ozbiljni. Dosta zajebanih, da. Izraelci protestovali protiv Netanjahua. Da. I da, znaš, su njemu ozbiljno treslo stolice. Sad ja nisam ti rekao, možda jesam, sam igram slučaju, ja baš bio u Izraelu. Da, nikako tako. Da kažem da se sve ovo tako lepo savršeno uklapa. Da, uklapa. Sad... vratio sam se odande pre dve nedelje, tako da eto, baš ono, u pravom trenutku si se vratio, pričat ćemo i o tome. Da, i naš, ajde završi. Samo da završim. Znači, uglavnom, poenta je znači, poenta je što je on dao vlast, vojnu, bukvalno vojnu i ovaj, ono, intelligence i svu živu, ljudima koji, moglo bi se reći, imaju malo ideje koje onako se sudaraju sa zakonima fizike, i čija je zaista iskrena želja, iskrena, da Izrael ne bude jednog oblika, nego drugog oblika. I da bi se došlo do tog oblika koji njima odgovara,
jednostavno potrebno je da se malo to rašisti. Da. Da se, da se malo... Treći etnički očisti. Da, da se uzme ono skalpel i da se neke problematične regije sastružu. Ove, na neki način. I to pojačava činjenica da je Netanjahu juče ili danas izjavio da, to jest naredio Palestincima u Gazi da odu. Da. Jer dolazi. Milion. Da, znači, milion ljudi samo ono, idite. Kao gde da idemo, idite. Da, da, da. Kao sklonite se. Ne znam, da, idite da. U more, plivajte. Ove, što je ratni zločin? Da, da. To je etničko čišćenje. Mislim, pa bukvalno, da, po definiciji. Mislim, po da. Definiciji to je kao po, nekako, po bilo kom rečniku etničko čišćenje. E sad, ovaj, jedna od mojih, ali ajde, nećemo što ću sad otvaram, ajde, sad, izvini. Pa da, sad šta je tu, cela stvar, cela ova akcija Hamasa se zove Al-Aqsa Flood, to im je hashtag, ono, put kojim to ide po Telegramu, Twitteru i, i ostalo. Hashtag? Pa jebi ga, brate, u takvom smo vremenu, mislim, ono, ratuje se i online. Da. Ali da, uglavnom, to se zove Al-Aqsa Flood. Al-Aqsa I ima džamija. Smisla. Ajde, kaži da, za Al-Aqsa, da. Da, to je džamija ovaj, koja se nalazi na vrhu mesta gde se ranije nalazio Solomonov hram, koji su porušili ovaj, Rimljani, drugo rušenje hrama. I od tada je od tog hrama ostao samo zapadni zid, ono što se zove zid plača ovde, ali oni ga samo zovu zapadni zid. E sad, oni imaju tu neku ovaj, svoju eshatološku i da kažeš onako, mislim, viziju i cilj da oni izgrade treći hram, pošto je njima hram srušen ono jednom, ovaj, pa im je srušen drugi put, pa oni sada hoće da izgrade treći hram i naravno da bi se to desilo moraju prvo da sruše te dve džamije koje se nalaze ovaj, naš, na mestu ruševina hrama. Tako je. I naravno sad ta džamija je za muslimane jako važna, to je jako važan deo njihovog hodočašća, to je znači treće najvažnije mesto u islamu. Ono. I da. Naravno da njima, odatle se po jelte predanju ovaj, Muhammed vinuo direktno u nebo, pošto kao i Hrist nije i kao prorok ovaj, Isaija nije umro, nego se jel te podigao direktno u nebo i to je za njih nevjerovatno važno mesto. Znaš. Sad, naravno, jevreji hoće, mislim, Izraelci zapravo, opet, ne, neću kažem jevreji. Da, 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 ali ljudi, samo je bitno, znači, ovo nije kao Kosovo je Srbija, znači, nego se radi o tome da je to zapravo ceo islamski svet globalno. Da, da, ceo istotno se slaže da je Al-Aqsa nevjerovatno važna ovaj džamija da, i da je znači, to naš svetinja. Znači, ona, muslimani kažem. U Kini, muslimani na Filipinima, muslimani na Havajima se slažu oko toga. Da, znači imaš ono to, kažem, koliko između milijardu i po i dve milijarde muslimana koji se slažu da je to nevjerovatno važno mesto i da ga kao takvog ne treba rušiti, jel te? Što upravo ovi žele da urade da bi izgradili svoj treći hram. I to je nekako cela priča o tim ljudima o kojima ti pričaš, ovaj, tim ono 4chan radikalima da. Sa kojima se Netanjahu uhvatio. E sad, zašto sam ti spomenuo da sam bio u Izraelu ovaj, relativno skoro? Zato što sam bio odseo u hotelu u Jerusalimu koji se nalazi odmah pored ove lančane kapije koje je sam izlaz iz tog celog kompleksa gde je ranije bio hram, znaš. I znaš kako ti to sad izgleda? Svako jutro, bukvalno ista stvar. Ove, kada odeš da posetiš tu Al-Aqsa džamiju, imaš onako ogromnu tablu gde ti stoji na ulazu ovaj, tog nekakvog drvenog tunela kojim treba da se penješ da bi došao do tog kompleksa koji je iznad, ovaj, iznad zapadnog zida. Ogromna tabla gde stoji, znači glavni rabin Izraela, on otprilike baca kletvu na svakog ako stupi na ovo tlo, ovo je sveto tlo, ovo ne sme se obilazi, ovo ne sme se posećuje, otprilike crknite svi koji ovde ulazite. Znači, možeš da izgooglaš ako hoćeš da ostaviš. Inače samo molim te, zaboravit ću, našao sam snimak gde Frank Zappa pušta, ima snimljeno na kaseti i pušta na svom VHS-u snimak kako izraelski sveštenici bacaju kletvu da Saddam Hussein umre za 7 dana. Ali ajde, okej. Okay. Tako da e, oni imaju, oni, kletve su... I pazi sad, ovaj, ti kada uđeš tu, znači na taj ulaz, tu se, ono, stoji grupa ovaj, ortodoksnih jevreja i bukvalno ono nešto plače, leleče, kune, razumeš, na hebrejskom. I onako su, mislim, baš su vidno potrešeni, jel, tu patusu. I sad, mislim, koliko god ne govorio jevrijski, jasno ti je da oni kunu te ljude koji tu ulaze i kao ono, naš, otprilike kletu na sve vas, nevernike što nam poganite hram, naš.
I dobro, ajde, ti prođeš tu grupu, jel, tih kukajućih ljudi u molitvi. Dobro. I onda kroz taj drveni tunel se tu nalazi gomila vojske, bukvalno tu nešto oko 50 ono, do zuba naoruženih, mislim, pripadnika ovog IDF-a, izraelske vojske. Dobro. I ti prođeš sve njih, to je zbog sigurnosti tako, i onda dođeš do te dve džamije, u koje ne smiješ da uđeš zato što nisi musliman. Ali dobro, ajde. Znaš, i onda ja kažem onom liku na ulazu, kao, otko znaš da nisam musliman, i on kao, brate, nisi musliman, aj, kao, nasmara. Ja kao, dobro, ajde. Mislim. I ovi sad... I gledaš kao Boris. Da, kao, jebi ga, ono, ništa ti brada ne pomaže. I, znaš, i sad pazi... Ja bi možda prošao, jebate. Ali znaš te problem, ja ne bi znao šta da radim... Ne znam koji je ritual u džami. Panjaš, brat, mislim, nije ne bitno. Pa ne bi znao, mislim, ne pa znam. Pa dobro, eto, sad, znaš, skineš cipele, ono, dotakneš čelom pod i izađeš napolje. Mislim, a jebe, mora bi YouTube sad, tutorial prvo i? E, pa YouTube tutorial, da. I sad kad izađeš, pazi sad, ovo je dobar deo. How to fake to be a Muslim in a mosque. Dobro. Da, još jedan razlog da nam ukinu kanal, dobro. Da. I sad kada izlaziš iz tog kompleksa hrama, znači na toj lančanoj kapi... Čekaj, reci mi samo kakav je hram, kakvi su hramovi, kako izgledaju? Hram ne postoji, srušen je, samo imaš mislim, taj kao zid, što se tiče... Samo bukvalno zid plača, da, ništa drugo, nema... Da, to je zid plača ovako, ispred koga se nalazi veliki plato, onako dijagonalno ide na dole. Mm-hmm. I tu dolazi jako mnogo Jevreja i tu onda oni ono klanjaju se, znaš, i mole se, mislim, i neki dobro. Od njih udaraju čelom u zid, onako, jel te, i to. A gore se te dve džamije nalaze jedna pored druge, ta onako plava sa zlatnim krovom i ova pored nje, mislim, glavna, ta onako, mislim, predivno izgledaju, ali ajde, nije pretrano bitno za priču, ali stvarno to je nešto najlepše što ćeš vidjeti u celom ono, Jerusalimu. Dobro. I uglavnom kada izlaziš onda, znači vraćaš se nazad u Jerusalim, izlaziš kroz tu lančanu kapiju i tu je naravno opet gomila vojske ono, do zuba naoruženi, ali pazi, tu sad je grupa Jevreja koji ono igraju, razumeš, i plešu i rugaju se svim ovim ljudima koji izlaze napolje. Znači svim ovim muslimanima koji su išli tamo na hodočašće, oni su otprilike troluju ih tu i kao ono duvajte ga šabane, znaš. I sad ti vidiš čekaj, brate, da, koji... mislim, jesi snimio to, brate, telefon. Nisam, ali, da, ono, pogledat ću da ti nađem. Brate, znači, jeste. To je ono GoPro ne, slušaj, savršen ali, pazi, i sad imaš strava, ono, brate. I, znači, sad vidiš te muslimane koji izlaze, koji, znaš, oni su tu došli na hodočašće, njima je to, ono, beskreno važno. I vidiš ove koji su po zonu, kao, znaš, prilike duvajte ga šabani. I, znaš, i sad oviš krguću zubime kao, ono, znaš, pizdava materina do, ono, do neba i nazad, ali ne mogu ništa da im kažu jer je tu gomila vojske, razumeš, i ako, ono, nešto spomenu, pucaju odmah, znaš. Dobro. I sad gledaš, evo te, i kao meni, kao, čekaj, brate, ovi ljudi tamo plaču na ulazu, razumeš, ovi tu se kao nešto, ono, kerebeče igraju, ono, smeju, zajebavaju ih. I pritom ti vojnici, ti kada izlaziš, znaš, oni ti ono daju onaj slow clap, onako, otprilike, si bio, mamu ti jebe mi, si bio u našem hramu, znaš, radi ti ono ovo. Ozbiljno? Ozbiljno, da, je tako, dobro, brate, koji kurac jebate, ono, išao sam da vidim, mislim, šta sad, ono, znaš, ali ajde. I tu je takva je neka atmosfera u tom gradu, onako, mislim, koliko sam bio nekih 5-6 dana, osjećaš, brate, tu atmosferu stalne tenzije, stalno, znaš, koliko mrze jedni druge, mislim, ali mnogo više, pazi, ovi muslimani, moram da kažem, moj utisak bio, onako gledaju svoje posla, znaš, tu ono, rade već šta rade, mislim, kao žive kako žive, ali ovi, brate, baš kao drkaju kako mogu, znaš, kako mogu i gde stignu, ono. I to je meni nekako bilo kao, mislim, nisam naravno znao da će da se desiti sve ovo što se desilo, ali mi jako bio taj utisak, jebote, koji je ovo, koja je ovo havarija, mislim, koja je ovo nemoguć suživot. A znaš, onda da sam ti kažem, bio sam i u Tel Avivu. Dobro. I Tel Aviv je ceo, bukvalno, to ti je ono ogroman Beograd na vodi, ono, mislim, pritom je i na moru. Da. Ali, znaš, to je najviše ono nebudara po metru kvadratnom koje sam vidio u celom svom životu, kao gde god da sam putovao. Mislim, bukvalno to što se priča za Netanjahu, to da je gradio gde je stigo, ono, Tel Aviv je to kao, znači, ti razmišljaš kao, ja idem u Jafu da vidim ono stari grad, ne znam, ludilo, brate, Tel Aviv je ono, postmoderni pakao, znači to Beograd na vodi puta pet. Mislim, meni je, jako, na što je meni jako zanimljivo, brate, kod Izraela, nisam bio u Izraelu, ali ono što znam jeste da je to ono kao parti, da je Tel Aviv parti central planete Zemlje, brate.
Pa znaš šta jeste, evo te, imaš Ja, jedno ja se sećam, jak brate, taj kad sam ja glas tamo. slušao, brate, Astral Projection, mislim, Da, iz mog ja ih detinjstva, i dalje slušam. da, kao trance je dolazio iz Izraela, jebote. Da, jeste, I da. ono, gudra, para, ono, haos. I da je to, i zato je meni inače jako zanimljivo to kao koliko festivala oni imaju. I ja mislim da je to jedna od strategija koje su radili, kao da prave, kao da uzimaju pare od turizma, ali i da zapravo dovlače stalno strance i da u Da. slučaju napada, kad se desi napad, da ono, make sure that some Germans die too. Da, Kapiraš? pa Da bi znaš šta, imali ogromna malo razlika između internacionalni ono taočki, jako je ono Pazi, brate mili, ogromna je koje razlika ludilo. između Tel Aviva i Jerusalima, ogromna. Zato što je u Tel Avivu mnogo opuštenija atmosfera, znaš, mnogo je to što kaže žurka, ceo grad je na plaži, znaš, ogromna, jako lepa plaža, jako topla voda. I Dobro. baš imaš taj gas, onako, mislim, u Jerusalimu, ono, ja ne znam da li sam više vojske video u celom svom životu, uključujući i kod nas za vreme bombardovanja, znaš, znači tamo, gde god da se okreneš, brate, je ono vojska, vidjet ćeš najopuštenije ljude, ono naoružane koji su u civilu. Znaš, znači, ja ne znam koliko sam ljudi vidio da nose automatske puške ovolikije da su u civilu. Pored onih koji su kao vojnici pa ih nose, znaš. Znači, Da. najopuštenije vidiš lika u gradskom prevozu koji nosi prangije, ono kao gurnuto ovako u farmerke, znaš. A čekaj, čekaj, Gde je čekaj, reci mi, kao... jel muslimani nose oružje? Ma, jo, bre, si normalan, pa ono to... ono pucaju kad vide, jebote. Ne, samo jevri, to ti je baš ono, znaš. Znaš, i onda kad pitaš tog lika, kao je, ono, mislim, jesi ti policija, šta si, kao, ne, civil, običan, ono, znaš, kao, ali ono, opasno mesto, svi su naoruženi, znaš. Ali kao, imamo dozvolu, nismo mi kao Amerika divljaci, znaš, i to. I mislim, kao, ali cela je atmosfera takva, kao, svi su, brate, naoruženi, znaš, ti si nekako, kao, kako je, brate, vama uspelo da se desi, jebote, razumeš? Mislim, kad su ono i civili Da. svi naoruženi, svi su služili vojsku, kao, cela zemlja, to je ono, mislim, ne cela zemlja, ali tu gde se dodiruju sa muslimanima, znaš, pošto, mislim, Jerusalim Da. ima i taj muslimanski deo, znaš, to je strašna, ono, napetost i tenzija i sad, A čekaj, mislim, reci mi, jesi komotno prešao muslimanski deo? bio sam u, Kao kako se zove, normalno, u smislu kao ne, nije normalno uopšte, zato što imaš te, ono, kako se zove, checkpointe. zidove i, da, te checkpointe i ulaze i izlaze koji su, ono, jako čuvani, naš opet pod teškim oružjem, pod nadzorom, po ne znam kakvim kamerama i sve. Mislim, bio sam u Palestini, u smislu išao sam u Jerihon, na Mrtvo more, tako da taj deo se nalazi tamo. I Dobro. baš vidiš razliku, ogromna je razlika između toga što je Palestina i što je Izrael. Znaš, mislim, u tome, u smislu koliko su nekako, vidiš koliko manje pare ima u ovom palestinskom delu, znaš. Da, Kako im da, kući da, izgledaju, kakve su ulice, mislim, baš je ogromna razlika. da. Da, Znaš, da, da. meni je tu nekako u ovoj celoj priči, mislim sad, koliko imamo vremena da pričamo, ali jako mi je Koliko zanimljiv god, taj brate, da. deo, jako mi je zanimljiv taj deo što je, kažem, Izrael to neverovatno tehnološki napredna zemlja, ili su se izdavali za takve, možda, brat, možda su šmirali sve vreme, mislim, ne znam. I da su ovi likovi, jebote, sa ono štapom i kanapom, razumeš, i tim, ono, makeshift, jebote, paragliderima, kao, koje su sklepali, znaš, ono, uspeli da im naprave ovakav napad i da ih ovoliko iznenade, znaš, i to ti je ono, bukvalno mi se, ako se sećaš, ono, jedan od prvih naših, filmskih razgovora o Predatoru, znaš, cela ta, bukvalno je ta priča, ono, imaš kao visokotehnološkog protivnika s jedne strane, i ono s druge strane nekog ko ono tu jebote ono krpi sve što može i dovija se ne znam Ali kako, u isto znaš. vreme smo ja i ti, Boris, rekli da je Predator nerealan film. Eto, zajebali smo se. Da. Ja bih rekao da sam bio u pravu. Pazi, moje teorije, jedna od hiljade teorije je da je možda, da je Netanjahu postao problem svima. I da je jednostavno, možda ga je Mosad izdao No. i da će da ga puste niz ono WC šolju, tako što će da ga zapravo izazovu da napravi ogromnu grešku. I da će i Mislim da je Ameri da ovo, ga puste. brate, Šta ovo je kažeš? greška. Pa ovo je već greška, jebote, kao ne može biti veća, Ne, mislim. ne, ne, ali on mora da uradi, on mora da, kapiraš, da gurne
zapravo u haos da bi imalo opravdanje da ga sroljaju. I moguće da je ovo neki kao ono dogovor kako da ga se ratosiljaju. I možda čak da se ratosiljaju tog dela izraelskog društva koje mora da se to jest, ja mislim da ti da bi se ratosiljao, na primjer, kao to radikala iz podruma. Laguma, oni moraju da se pokažu, ti moraš da ih pustiš da oni pokažu svoje umeće ludila, da se to snimi kamerama, da se to pusti i onda kao, evo ga, dokaz, nećemo više. Kapiraš? Da. Ovej. Pa vidi, ja imam drugačiji potpuno stav o tome. Meni je to ono, ovo je jedan od tih neuralgičkih tačaka po kojima imperija puca, znaš. Prva stvar je bila Ukrajina, da su se oni to sudarili sa Rusima i posle prvobitnih nekoliko meseci da su se svi nešto krpili kao drž ne daj šta se dešava, znaš, da su Rusi krenuli da melju, ono, ubacili brate u brzinu. Mm-hmm. I ono lome i kao napreduju, to je više sad, mislim, znaš, jasna stvar manje više da oni taj rat dobijaju sad, da li sledećeg meseca ili za 3 meseca ili za godinu dana, nebitno, ali kao, znaš, oni sad jasno prešli u ofanzivu i sve više glasova sa zapada da neće više da finansiraju, da nemaju više odakle, znaš, kao, mislim, ono, sve više zemalja po Evropi da kao, brate, nemamo više šta da vam damo, ono, znači, dali smo vam iz oka, razumiješ? Da. Pa imaš tu ono priču, imaš ovu priču koja se otvara, znaš, i ti se izvini, pogleda... sad treba da završimo za Ukrajinu, da sad još više puca Ukrajina, jer Zelenski sad poludeo i sad je u fazonu kao, mi, jer, pa, da, jer on ima problem sad, jer sad naoružanje ide u Izrael, cela pažnja, da, svi pa to ti mediji, kažem, znaš, a retvitovi to... ne idu više pa da, slava svi, Ukrajini, znaš, nego oni... slava Izrael ili šta znaš, god. Onaj mim, lik koji je sa devojkom, pa kao se okrene za nekom drugom devojkom, je sve to, da. Pa kao, znaš, ono, Izrael i Ukrajina i Amerika je lik koji se ono okreće za Izraelom, znaš, pa da, Ukrajina, da. Mislim, ali hoću ti kažem, isto sam pročitao vest da se 2000 ili koliko već izraelskih specijalaca vraća iz Ukrajine u Izrael, jer kao, naravno, razumeš, vraćaju se tamo da ratuju, da. Ostavljaju ovo ratište, znači, Rusima je odmah lakše da ratuju, znači, to je meni sad onako da ti gledaš taj neki svet koji je ona Amerika držala, mislim, jer ona Izrael praktično američka država, da. To nema, mislim, smisla raspravljati o tome. Ti gledaš kako se ono ta američka imperija trese i kako njihov stisak prosto nad svetom popušta i onda da, kako management popušta, puca po šavovima, da. Pa da, znaš, kako popušta, tako se otvaraju te, znaš, i ono, ljudi napadaju sada, mislim, pazi, nema mesta razgovoru o tome da Izrael, kao, koliko god da su se pokazali nespremni, koliko god im je vojska zakazala, koliko god je obavještajna služba zakazala, ali oni su vojno, tehnološki, kako god hoćeš, superiorniji od, razumeš, ono, Hamasa i Fataka i svih njih, ono, razumeš, zajedno. Mm-hmm. Mislim, nema sumnje u to, ako ništa imaju jebote nuklearno naoružanje. Ali isto tako, znaš, on njih drži Amerika tu, i ako Amerika ono nešto oslabi, znači oni su tu jako oslabljeni, znaš. Ja ne verujem Mm-hmm. da su ovi toliko ludi, mislim, ti ljudi iz Hamasa, da bi oni napadali, da se njima nije ukazalo to kao nekakav probitačan trenutak. Ja sad samo se vratim na priču o džamiji koja je jako važna. Zašto se cela stvar zove Al-Aqsa Flood? Ajde, ajde, i ja imam nešto da kažem o tome, jako zato što zanimljivo. Su oni počeli da kopaju, razumeš, ispod hrama i da urušavaju tu džamiju. Znači oni su sad počeli, to wow. Izraelci, da kopaju, razumeš, ispod te džamije, da destabilizuju temelje i da prave mogućnost da se ta džamija sruši, razumeš, da bi mogli da naprave svoj treći hram. Da, i da, to da, da, sad ono kao, mislim, zato su ovi nazvali celu operaciju to ono Al-Aqsa poplavar, kao ono, brate, ne dirajte džamiju, kao ono, odjebite odatle, razumeš. Samo da ti dam sad, ovo je nešto što sam brat, baš mi trebalo da iskopam. Šta je dodatni ogroman problem u celoj situaciji? Saudijska Arabija. Saudijska Arabija je u principu kao centar islama. I ono što je jako zanimljivo, kralj Saudijske Arabije, isto naprednjak, isto cijela porodica je ono, familija je kao te mili. Ali uglavnom, taj naprednjak, muslimanski naprednjak, koji se borio do malo pre protiv ovog jevrejskog naprednjaka, on je bio pregovorima nekim, ne znam da si pick up ovo,
sa Izraelom. Ameri su uspeli, pošto Ameri gube Saudijsku Arabiju iz svoje sfere, Da. Pa to ovaj, ti zbog isto... BRICS-a. Šta Da, kažeš? da. Pa to ti je deo te priče, da ono imperija puca, razumeš, po šavima, ali Da. ajde, nastavi. I pucaju dilovi, mislim, kako ide to, pucaju stari dogovori. Ove, uglavnom, Amerika je uspela da izdejstvuje neke pregovore, i nisam tačno skapirao šta su, neke pregovore između Izraela i Saudijske Arabije, da li da Saudijska Arabija prizna Izrael ili nešto, bla, bla, bla. E, uglavnom, moja teorija zašto je Hamas izveo ovaj napad jeste zapravo da, zato što sam napad sam po sebi je idiotski vojno, jer kao ti, mislim, nisi vojno ništa, mislim, ti ne možeš da prosto pobediš Izrael, ne možeš da ga osvojiš sa ono, to bandom likova u gaćama, brate, sa ono, jedan ima kamen, drugi kalašnjikov, imamo dve zolje i kao dron, ono, DJI, neki, mislim, sam napad je idiotski, vojno ako ga posmatraš samo kao taj izolovani slučaj, ali da je Saudijska Arabija bila u pregovorima sa Izraelom i da je problem je što je kralj Saudijske Arabije se smatra, ili ja mislim možda je čak i zakonski, da je on, kako se to kaže, custodian, kao Čuvar, kao čuvar, odgovoran za, da. Da je on lično čuvar tri hrama islama. Da, da. Meke, Medine i Al-Aqsa. Da. I ukoliko bi Izrael srušio Al-Aqsu, taj čovek može se gubi obesiti, svoju da. naprednjačku funkciju. Znači, taj čovek, Da, tom da. čoveku se trese stolica. Bukvalno. Zato Da, što da. to nije nešto što je kao nego kao ceo islamski svet Da, na da, planeti brate, ono, zemlji ide u džihad, ono, ide super, u ono. džihad i bit će u fazonu kao, brate, gde si ti? Da. Milijarderu, pokvareni nikakvi, šta ćeš da uradiš? Tako da ovo ugrožava direktno kompletnu strukturu Saudijske Arabije kao identiteta, kao cele te Da, da. kraljevske, cele piramide koje drži celo to društvo kao Pa da, takvo. može se reći da je ta ideja da sruše tu džamiju onako dosta loša, ovaj, više različitih načina. Da, Da. ja bi rekao da... Da, ja bih se usudio da... Ovaj, pa znaš šta, da. Tu, imaš tu razliku između Irana i Saudijske Arabije, znaš, jedni su šiiti, drugi su suniti, ovaj, i oni vide jedni i drugi sebe, što kažeš, kao ono nekakvo, nekakav motor islama i centar islama, znaš. Ovaj, mislim, kao kad bi se te dve struje nekako ujedinile, znaš, bilo bi jasno da je to prilično ovaj, gotovo, mislim, što za Izrael, što za, da I, kažeš, brate, Američku. i imamo poziv telefonski. Inače su prvi put posle, ja ne znam koliko decenija, pre prošle godine, prvi put se sreli iranski, ne znam, neki, ministar spoljnih poslova i ovaj, ne, nije bitno. Znači, prvi put su imali diplomatske odnose prošle godine, vezano za BRICS, vezano za Kinu, Indiju, celu tu Da, priču. da. I sad su imali telefonski kao neobavezni poziv, ne znam sad opet ko ministar ne znam čega i ministar ne znam čega, tako da je zapravo ovo jedan upravo to moment koji ima potencijal da ujedini arapski svet, što sam ja u fazonu kao, brate, ono, rekao bi Izraelu, možda iskulirajte. Znači, Da. kao, Napravite kapiram... im još tri džamije, brate, umesto da rušite ovu jednu. Ono. Brate, sad sam pogledao sa navestima, sedam džamija su bombardovali sad, su Da, da. strokali u ovih ne znam koliko dana. Ove, i ja sam u fazonu kao, ja, naš, kao, jel neko razmišlja dovoljno? Pa znaš šta, možda oni misle da, pošto su to kao maltene 51. američka država, znaš, možda oni misle da su toliko nedodirljivi da mogu da ratuju i sa Saudijskom Arabijom, i sa Iranom, i sa Turskom, i sa svim, Da, znaš, da, da. koji bi tu Brate, ulazili, ono... i sa Egiptom, i sa Da, Jemenom, da. i sa Jordanom, i sa Palestincima koji su im na teritoriji već. Da, da. Znači, I sa Sirijom, i sa i sa Libanom, da. Sirijom, da.
Da, Da. mislim, to su sve, ono, znaš, pazi, u Jordanu je tu situacija tako da je njihov kralj, ono, neki što ti kažeš naprednjak, ono, na američkoj liniji i kao izraelski saveznik, a bukvalno, ono, totalitet Jordana kao jordanskog naroda, svi, ono, osim kralja, razumeš, su, ono, ne znam da li si gledao na vestima, znači, idu peške ljudi, brate, preskaču granicu, znaš, ono, idemo da pomažemo braći Palestincima, znaš. Tako da to Da. A sad taj lik je u kao, fazonu ono, kao još viskija mi donesite da, onog bukvalno, znaš, i sad kao škotskog. zvanična, da, zvanična pozicija Jordana je kao oni su, ono, uz Izrael, jel te, ali kao ceo taj narod je isto u fazonu, brate, jebo kralja, ono, razumeš, idemo da pomažemo, ono, braći Arapima, znaš, tako da to, mislim, zato ti ja kažem da je cela situacija toliko, ono, složena i opasna, pre svega po Izrael, da bi bio jako iznenađen da se oni toliko igraju sa time, ali opet sa druge strane, kad pogledaš kroz istoriju primere da je neko zbog lične ambicije upropastio državu, mislim, nije da ih nema, znaš, ono, onoliko, Brate, da, ono, hello! da, mislim, pa ne, znaš, mislim, ono, uvek imamo tu neku ideju kao da su državnici odgovorni ljudi koji, znaš, mislim, imam tu jednu stvar koja se meni lično Ja desila, mislim kad da je državnik, gle, ja mislim da je državnik odgovoran sve dok mu šljaka to novogradnja, dok su mu koliko toliko ti ugovori, koliko toliko to, ali panični državnik, državnik kome je frka, brate. Danas mu je frka, sad, bukvalno do kraja radnog vremena, donose odluku, moram nešto da uradim, to su odluke koje su katastrofa, brate. pazi, ja sam imao na turi pre ne znam koliko, 10 godina, jednog lika koji je bio ono Navy SEAL, ne znam koliko dugo godina, pa se penzionisao pa je nastavio da radi u vojsci kao administracija. I onda smo pričali, pošto smo nekoliko dana proveli zajedno i tako naš pričali o svetu. I on je tada pričao kako se oni spremaju i vežbaju da ono ratuju sa Kinom, da analiziraju geografiju tog područja, znaš, to Naravno, Kinesko da. more i to. E, ali zašto ti pričam celu stvar? Ono, kad sam ga pitao kao pa ko može ono da ugrozi, ne znam, Ameriku, i on bio kao niko, brate, ono, znaš. Toliko je on bio samopouzdan u tome da je ono američka vojska tipa 10 ono kopalja iznad svih drugih vojski ovoga sveta zajedno, znaš. Mislim, on je stvarno iskreno verovao u to, znaš, kao on je baš onako bio, ni on se nešto sad tu kurčio, nego on je bio otprilike, brate, mi smo ono toliko, znaš, jači od svih da nema mesta poređenja, znaš. To je inače Što je jako meni to zanimljivo, bilo. sad skrećemo s teme, ali samo jako je zanimljivo ta samoubeđenost, a zapravo oni nisu pobedili ni jedan konvencionalni rat neverovatno dugo. Pa da, znaš, ali hoću ti kažem da meni Izvini, to. nešto američki piloti su poslednji put imali dogfight, actually da su avionom oborili drugi avion tipa 1912. Mislim, ne lupam, zajebam se, ali nešto šokantno kao generacije američkih pilota nisu oborile avion, nisu pucale na drugi avion, jer su se Da. borili protiv Talibana sa Kalašnikovim. Da, Oni da, da. ne znaju da obore avion, nisu, nim se desi, oni to rade u simulaciji. Kako, brate, Tom Cruise ih onoliko poskidao, jebote, Pa eto, da, na više od Bate filmovima to rade, Živinovića. da. Da. Pa, znaš šta, ali hoću ti kažem da je meni i tada bila ta njegova reakcija, uopšte njegov stav kao čoveče, mislim, ono, nisi u pravu, znaš, sad ja, ono, ne radim u vojsci, nemam veze s tim, neću njemu da solim pamet. Ali, Dobro. znaš, i tad mi je bilo, kako možeš da budeš toliko samopouzdan, jebote, onolika Kina, onolika Rusija, mislim, znaš. Znaš, mislim, tako da to je, znaš, možda su, e sad zašto ti pričamo o ovome, možda je taj Netanjahu koji misli da ima celu Ameriku iza sebe, prosto toliko, znaš, Flipnuo, da. flipnuo, da, kao ne može nam niko ništa, razumeš, mislim, ali ono, opet kad pogledaš jebate njima, ono, rad samo sa Iranom ne bi bio dobar, ne bi se dobro proveli, znaš, Da. mislim, utoliko pre što Iran ono savezništvo sa Rusijom. Pazi, ja ti kažem, ja mislim da ovo meni kada gledam celu ovu stvar jako ima veze sa onim što se dešava u Ukrajini. To je ta tektonska ploča kao jedna jedina koja, znaš, kako se Ukrajini pomerila, tako se pomerio i ovaj deo dole, znaš. Tako je, I da su ti da. ljudi, znaš, to ti kad gledaš taj ono kao, eto, treći svetski rat kome možda, jel te, prisustujemo, početku istog, to su ta žarišta koja se otvaraju. I to su ti neki frontovi, znaš, mislim, ono, Kina i Tajvan, ne znam, možda, eto, Srbija sa Kosovom, znaš, gomila tih nekih tako kriznih područja koje lako mogu da se zapale, mislim, znaš, koje su, ono, problematična, ne znam koliko godina unazad. I ovo je sad jedno od njih, znaš. I oni su sami, ja mislim, to što Izrael radi, što kažem, pokušavaju da sruše tu džamiju,
su nekako to pokrenuli, znaš. E sad, što kažeš, ovo je planirano, mislim, mesecima, ako ne i godinama. I meni je onako, znaš, kažem, kao neko ko nema nikakve veze sa vojskom i nikakvog iskustva, ali izgleda mi kao da ti pored sve ono napredne tehnologije koju imaš, i dalje možeš u principu da se jebeš sa time ako imaš preko puta sebe ljude koji su ono kreativni, maštoviti ili dovoljno očajni, znaš, koji A će da ne, preprave jebate ja bi ono se složio, ventilatore da naročito za ti lete Hezbola, granicu, znaš. naročito za Hezbola pokret, Hezbolah, Da. koji su isto frikovi, jebote, Da, ali brate pazi, njih je mili, fazon ne, ne. 30.000, oni čekaju da uđu u rat, mislim, no, jel ti treba, razumeš, da ratuješ sa time, pored ono Hamasa, pored svega ostalog. Da. Znaš, mislim... Ne, čak je meni ludilo to što, valjda je Hezbola rekao da će ući u rat ako ovi uđu u Gazu, ili tako nešto. Da, pa evo ulaze, mislim. Pa da, ali uglavnom je to je ludilo što ti Hezbola, brate, oni su nešto kao, brate, ratuju već ne znam koliko, ne znam koliko dugo, svuda gde treba. Da. I to su nešto, imaju neko jezivo ogromno iskustvo. Tako Pa uopšte da. nije mislim, u smislu što kao da Izrael ima avione i brate šta god hoćeš, Satelite, ali da. kao ovi imaju, brate, ja ne znam šta, brate, u smislu kao kada se ti snalaziš dovoljno dugo, tvoje taktike postanu, brate, originalne Pa i jesi nepredvidive. vidio te njihove paraglajdere kojim su preleteli granicu? Da, ludilo, brate, Znači, da. to ti je, mislim, pazi, ti sad imaš s jedne strane tu granicu koja je neverovatno ono nadrkana i sa kamerama i sa mitraljezima i sa ne znam kakvim senzorima. Znači, svi ti senzori onako gledaju na put, razumiješ? Šove, brate, likove koji uzmu ventilator, razumeš, malo ga ono namunje i kao ovako prelete, razumeš, te ono senzore i ti si kao, brate, koji kurac ono, znači, možeš se jebati sa svim tim ono i kamerama i mitraljezima i naš. Razumeš, ali Da. to ti kažem, to, na kraju to ti kao ono u Odiseji, jebate, kada imaš taj sukob ono, te ljudske kreativnosti, jel te, protiv visoko sofisticirane mašine, koja Da. ne razmišlja prosto, nema taj životinski impuls ono za samoodržanjem, znaš, i ne Mhm. može da predvidi kao šta može sve ono liku da padne na pamet, mislim, ono, ajde, spoiler, ko nije Da. gledao Odiseje, ali brate, ko nije gledao Odiseje, mislim, ono, fazonu, Da. trebalo je da gledate ko vas jebe, ono, znači, znaš, kada ovaj lik, ono, izleti u svemir, ono, bez kacige, i, znaš, izračuna da može da izdrži, ne znam, ono, 30 sekundi, znaš, Da. naravno, Kubrick sve proračuna, stvarno jeste tako, ono, naravno, ovaj, može, Naravno. naravno, Štreber jebeni. da, i naš, kao, otvori ta vrata i vrati se, i mislim, naš, i to ti je kao, što, ono, kompjuter ne bi mogao da predvidi. I imaš isto ove tako jebote ljude koji su, što kažeš, ratovali, ne znam koliko decenija, ono, u pustinji, ono, poznaju teren, iskopali su ko zna kakve tunele, naš, snalaze se kako ovi, što su se uljuljkali u svoju sigurnost, ono, naprednih tehnologija i Da, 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 svega, da, ne mogu ni da, da sanjaju, naš. Ja mislim da stvarno ne možeš, brate, ratovati protiv takvih ljudi, ono. Možeš ono sve da ih pobiješ, mislim, to etnički da očistiš kao civile i to, ali da kreneš da ratuješ protiv njih, znaš, mislim da to ne ide, ono, A na kraju... da. E, sad, meni je samo zanimljivo, u principu, pošto, to se ne znam koliko ljudi znaju, Gaza je jedno od najnaseljenijih mesta na svetu. Da, ono... Najgušće naseljenih mesta na svetu. Znači, to je milion ljudi sabijenih u šerpu jednu. I to su ono ulica na ulicu, znači jezik, kuća na kući, na kući, na kući. Inače, ako, to jest, ja imam samo jedan onako argument kao koji bih rekao, kada ljudi onako pljuju po automatizmu, sad problem je što ovo što se desilo Izraelcima je jezivo. Da. Ja bih rekao delom jezivo, delom logično, zato što tu vojnici koji su poginuli, meni je to legit, ja se izvinjavam, to je kao vojna tačka, Pa, mislim, to je brate, vojni vojnik si, cilj. posle ti da gineš, jebate, šta je Ostati sad, je da mislim. gineš, da, za civile mi je strašno. Ali uglavnom, šta sam teo, da, znači, samo ako mislite da je u Gazi ekstra, trebate da znate da je prosek, Borisa, znaš koji je prosek godina u Gazi? Nešto 17 faza. 18 godina.
Da, brate, da, pa eto, ne. 18 godina, brate, prosek ljudskog života. Znači, kao, ja ne znam kao koji argument, kao ti kad imaš taj argument, ja ne znam kao, je li to najniži prosek na planeti Zemlji, ja Da ne ti je znam da... otprilike gore nego u vreme ono crne smrti, jebote, u srednjem veku, ono, razumeš, kad je bubonička kuga ono harala Evropom, eto, to ti je otprilike bio prosek godina. Da. Mislim. I sad kao ti imaš 18 godina da živiš i kao sve što doživiš je da živiš u prašini i ono Da te nemaš dovoljno bombarduje neki Izrael, proteina. da. Šta Da. kažeš? I da te bombarduje neki Izrael, ono, svako Da, malo, i kao s da. vremena na vreme kao ono zgrada, ono stambena kao gde živi Jovica s kojim igraš fudbal s krpenom loptom nestane. I mislim, i sad kao, mislim, stvarno treba dati u kontekst kao da s druge strane i zašto je daleko veća odgovornost na Izraelu, jeste da s druge strane imaš night laser vision tenkove koji imaju artiljeriju sa night vision satelitskim snimcima koji lociraju gde treba da bace artiljeriju, koje pokrivaju night vision laser avioni i helikopteri i kao snajperisti koji su više roboti nego ljudi i kao ima ih beskraj. I ovde imaš lika sa krpenom loptom koji je nije baš raspoložen što mora da je pojede Da, na brate, i ručak. ono, kada baci tu krpenu loptu na taj zid, ono, pokusi ga snajper istog trenutka. Mislim, znaš Da, šta, meni je mislim, tu jedna stvar koja me, moram sad opet kažem da napravim paralelu sa ovim što se desilo u Rusiji i Ukrajini pre godinu i po dana. Ovde je bio, naravno, taj ogroman odijum, to smo već pričali, da su se svi onako svrstali na stranu Ukrajine, a protiv Rusije, onako 100%. E, sad je malo drugačije, znaš, a šta je drugačije? Drugačije je to što su se mediji, naravno, svi do jednog svrstali na stranu Izraela. Znači, to prosto, ta blokada i dalje postoji, ali ljudi nisu. Znaš, i ovde imaš po Parizu, na primer, propalestinske demonstracije koje je vlast zabranila. Znači, pazi ti sad taj fašizam, ono, kao ne smeš da protestuješ da. za Palestinu. Ne smeš, kao, znači, ono, apsi te i pendreči policija ako te vide da nosiš, ono, palestinsku zastavu, znaš. Da. Ali sve više nekako imaš tu ideju kao stani čekaj brate pa mislim ono ajde njih da saslušamo. Mi to za Ruse nije postojalo, znaš, kao nije niko rekao, ja nisam čuo ni jednu osobu da je rekla stani možda su Rusi nešto tu u pravu možda, kao ajde da saslušamo, znaš. Ovde puno ljudi kažu kao čekaj stani ono mislim brate ba, presrali su više ono ti u Izraelu, znaš, kao ono jebote zatvaraju ih u geto, znaš, Da, na otvoreni otvorenom, zatvor, zatvor mislim na ono, otvorenom, isključuju, bukvalno da. znaš, kao pa to ono isključujem vodu, isključujem struju, mislim tu, znaš, ako stigneš da pričaš s nekim ljudima koji pritom to žive u Izraelu ili koji su Izraelci i sve, oni o tome govore nekako neverovatno opušteno i kao da se to podrazumeva, kao da, ono, isključujem im struju na 3 meseca, kao isključujem im vodu na 3 meseca. Kao, kako možeš, ono, mislim, isključiš nekom vodu na 3 meseca, jebote, si normalan, kao, znaš, mislim, šta ćeš da pomru svi, jebote, od ono, difterije, od dizenterije, mislim, znaš, kao, potpuno sumano to, ali to je nekako njima, nekako je to prosto se podrazumeva, znaš, i kada gledaš te zapadnjačke medije, kako oni izveštavaju o tome, to je sad, evo, neko je pustio da je ono bila montaža, da su oni poklali nekih 40 beba i obezglavili ih, to se nije desilo, To znači, su to je kao one sad bebe kao, u Iraku što su bacali, isto to, ista da, priča, ista, da. znači, ista priča, vrete, znaš, a Isto, oni su isto su pritom, bile bebe u Iraku pre 40 godina kad je a bombardovao stari Buš, pritom, a da, a bebe bacaju pritom, po bolnicama. da, da bacaju po bolnicama, a pritom je dokazano i ovo, znači niko nije, da je oko pola miliona beba iračkih umrlo zato što nisu imali pristup inkubatorima, Da. zato što su im ovi brzo, ono, razjebali kao ovaj, elektrosnabdevanje i, znaš, kao nisu imali struje za te inkubatore. I onda kad je onaj voditelj pitao ovaj, Madeleine Albright da li je to dobra cena za demokratiju, ona je rekla jeste, kao, to, eto, tužno je, ali to je cena koju ima Da. smisla platiti za demokratiju, znaš. I onda sad imaš ovde tu nekih pola miliona beba koje jeste fakat, jel te, umrlo, nažalost. I to se nekako zviždi, kao, aj, jevi ga, brate, aj sad, kao, šta? Mislim, znaš, i imaš ovde montažu, kao, za te neke obezglavljene, znaš, mislim, strašne su to stvari, jebote, da se ti medije, ja ne znam kako ti novinari, jebote, spavaju, uopšte, ono, ako ikako spavaju noću, znaš, da oni puštaju takve stvari i da potpisuju, znaš.
Da, da, Tako da, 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 da. očigledne, ono, mislim, laži, da ne kažem gluposti, ali, znaš, kao laži sa smrtonosnim ishodom. A. Da, pa meni je, ne, zato je meni samo kao interesantno u smislu da li, ja se uvek to pitam, kao koja je igra zaista na kraju krajeva koja je igra i ukoliko su to neki kao neverovatni ono, kao failovi, kao da je zapravo cena, meni je to fascinantno da uvek bilo da fail jednog čoveka može da košta milione života. To je jako zanimljivo. Pa to je razlog zašto jedan čovek ne treba da ima tu vrstu vlasti, razumeš, koja može da dovede do toga. To ti je, ono, mislim, da. Znaš, kao ovaj, u ovom slučaju što kažeš Netanjahu, ovaj, mislim, još jedna stvar, pazi, sam te da kažem za ovo kako Ne, se u izvini, ili Francuskoj... to može da bude i Napoleon koji se istripuje, hoće u Rusiju da osvoje. Pa da, i onda mu 620.000 vojnika ostane u Rusiji, mislim, to ti je ono. Ove, i, znaš, ali hoću ti kažem drugu stvar, da meni to kako ovde javnost pojmi celu stvar, još jedan simptom to ono pucanja, jel te, imperije po šavovima, baš zato što ljudi više nisu toliko unisoni, znaš, i nisu toliko jedinstveni kao što su bili u slučaju Ja Rusije i to baš Ukrajine. primećujem, brate, da, baš sad u ovom slučaju mislim da nisu smeli toliko za Ukrajinu, da, i nije im bilo jasno, zato što za Ukrajinu, Izrael i Palestinu, brate, znaš, ceo život. Da, da je neko Kapiraš? sranje tamo, da. Svestan si nekog sranja. I generalno svi ljudi znaju da su Palestinci oni likovi u krpama, da. A Izraelci su oni što su cool. Ali ovi su u krpama, pa nekako to što su u krpama, onako iz godine u godinu, kako gledaš te slike onih baba, alja halaba, halaba, znaš šta, u ruševinama, verovatno se to možda nagomila tokom godina, dovoljno Da. tih baba uđe u kameru i ala, ala, babala, kažu to, da nekako se to u podsvesti možda tebi i nagomila. A ovo sa Rusijom i Ukrajinom, brate, ja sam se zajebao, naš prvi podcast, ja sam, imao sam pogrešan info, brate. Nisam Da. googlao, nisam stigao, teo sam da pričam pre nego što sam istražio i snimio sam sranje podcast, bio sam u fazonu, a Putin hoće da USSR da ono. Kapiraš, onda sam se korigovao u sledećem podcastu. Ali Da. mislim da što se tiče Rusije i Ukrajine da je jednostavno kao nedostatak infoa, stvarno je bio mrak medijski šta se desilo pre invazije u Rusiju. Osam Da. godina je, brate, nisam znao reč. Da, da te su ovi bombardovali Donbass ono 8 godina. I da, osam mislim, godina da da traje rat već, a brate za Izrael i Palestinu, to je ono, Teja Tairović ima pesmu, brate, Izrael i Palestina, mislim. Ima i rimski, ovaj, bolju od nje, ali da, ovaj, možeš da linkuješ. Ali, ovaj, da, pa nešta, stvar je u tome da je ovde malo tog nekakvog evropskog, jel te, antisemitizma ovaj, dosta uvek prisutno, a malo je to što kažu da ljudima već postalo jasno da, mislim, znaš, tlače tamo, brate, ubijaju, ali znaš, ovo može da, kad već pričamo o tim neuralgičkim tačkama koje pucaju u imperiji, ovaj, ovo može da bude ozbiljan problem, na primjer, u Francuskoj, znaš, zato što ovde imaš Da. 5 miliona muslimana. Koliko ima? Su 5 miliona, tako nešto. I oko između 350 i 500 hiljada jevreja. Tako da, ovaj... Jebote. Znaš, i pazi, sad ovde kad god se desi neko sranje u Izraelu i Palestini, ovde obavezno napadnu neku džamiju i šaraju grafitima, polupaju prozore, znaš, napadnu neki hiperkašir, one ovaj, prodavnice košer hrane jevrijske. Znaš, bude neka tuča, mislim, to onda naravno dolaze policajci da intervenišu, ali to je sve nekako, da kažeš, manje više marginalno. A sad ovo, znaš, mogu da budu, brate, baš ozbiljni protesti oko ovoga svega, znaš, koji će da se nadovežu na ubistvo onoga mladog Arapina koje se desilo pre par meseci, koga je upucala policija bez ikakvog razloga, ovaj, zato što... Ono što su ga zaustavili na motoru. Da, ne, u kolima je bio. Ovaj, nije imao dozvolu i onda krenu da ode i ovaj lik puca mu, brate, u glavu, mislim, klincu od 17 godina, razumeš, na pravdi Boga. Da, ovaj, tako da ti je sve to, znaš, i ovde imaš tu, mislim, ogromno nezadovoljstvo i potlačenost i frustriranost muslimanske manjine u Francuskoj, koje samo treba ovakva neka stvar da galvanizuje, pa da onda oni krenu u svoj, naš, građanski rat. Da. Ovaj, da, tako da da, ti da. Je to ono, mislim, potencijalno ozbiljan problem, mislim, koji se ono karika sa drugim potencijalno ozbiljnim problemima, kao što je moguće vrlo hladna zima, jel te, zbog nedostatka uranijuma iz Nigera,
kao što je, jel te, i malo gasa iz Rusije. Da, da, nema gasa iz Rusije, znaš, mislim, puno tu problema, ono, dolazi nekako odjednom zajedno, znaš. Da, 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 da. Znaš, sve to zajedno može da napravi jako, jako eksplozivnu kombinaciju i to je ono, zato što kažem da ovo ima ogroman potencijal, mislim, ja nekako to sve posmatram kao jedan te isti sukob, ovaj, kao ono što da, da, se dešava. Civilizacijski, da. Pa da, znaš, i onda, mislim, čak su i zapadnjački mediji negde napisali da li je neko uzeo da drnda ono Erdogana i njegovu ekipu. Joj, imam, ja, thank you, bravo. Da, da, ovaj, da su evropski komisar, kao, o, evropski, e, pa za, to, da, da, zamenik, reči, da. Za, neki tutuban, brate, zamenik, zamenik predsjednika Evropske komisije, brate. Asistent, yes, pomoćnika regionalnog direktora. E, taj neki krevac. Da. Mogu ja? Reci, da. Znači, neki ljudi, znači, prvo ta Evropska komisija je jedna ono... Kao, brate, ko ste vi ljudi, jebote? Neki random ljudi u odelima, Schlumpfleufen i Schlumpfleufen, znači, jedan od tih papana je izjavio oštrim jezikom da, da gospodin Erdogan mora da se odluči čijoj civilizaciji on pripada. Da li on pripada divnom raju Evrope ili je on sa klošarima, Rusijom, Hamasom i teroristima. A pazi, on je rekao, da, ajde, on je tačno nabrojao celu tu ono osovinu otpora, ili kako ćemo još da ih nazovemo, znači Rusija, Hamas, Iran, nije rekao Severna Kina. Koreja. Nije rekao, rekao je najgore i Rusija. Da, da, da. Tamo je odabrao naj, najgore. Znači, Rusija, Iran, Severna Koreja i Hamas. Ja kao, brate, to znači to E, ali pazi, pazi, pazi. Nešto je meni najsmešnije kod toga. Zato što ti imaš sad kao Evropsku uniju, imaš Tursku. I sad pazi, Turska, koja, ne da je, moglo bi se reći, je malo starija od Evropske unije, kao ideje. Malo, da. Malo. E, i sad imaš Tursku, koja je na jednoj od najbitnijih geostrateških pozicija bila od kad je čovek izašao iz okeana. Da, da. Znači, to mesto, to gde Gobekli Tepe, iskopan, da, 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 brate, pre 10.000 godina prva civilizacija najstarija za koju znamo. Znači, to ključno mesto je upravo bitno, jer je i evropski, i zato bukvalno Istanbul je i u Evropi i u Aziji. Da, bukvalno, da. Bukvalno, i to je spona, mesto gde se valja koks. Kad se Turski nalazi, herojim, brate, mislim, tu se, poznam. Znači, kad si, brate, iz Brisela, neki zaslanik Evropske unije kome treba koks, ti odeš u Istanbul, ti spavaš u evropskom delu Istanbula, tamo gde ima knjez, ona lepa ulica, izgleda kao knjez, da. E, i onda se sa nekim svojim sabratom tamo koji ima neki koks ili mu treba, vi nađete u jednoj, ono, na mostu onom i pojedete onu ribu neukusnu i napravite deal. To je funkcija Turske kao države. To je funkcija Erdogana, je da bude lik koji, dobar dan gospodo, evo ga sto, evo ga piće, šta ko jede, ajmo da vidimo, brate, a meni procena. To je bukvalno, taj čovjek je rekao Turskoj, nemojte da budete Turska. Da, da. I kao... Da, brate. Kao, pazi, koja retardirana prazna izjava. Pa, ali to ti je isto ono da su oni toliko zagledani u svoj pupak, da ne kažem u svoj čmar, da misle da je to Evropa kao, naš, i dalje centar sveta. I da, naš, kao, moraš njima sad nekako, brate, da se tiš. Da titraš, kao... Da, mislim, znaš, pritom je Erdogan, treba reći, takođe naprednjak, onako, više greda. Ovaj, brate! Nadnaprednjak. Nadnapre, brate, ja ono, da, kad da. Naš kao krećem pesme da pišemo njemu, guslarske, brate. Da, da. Tako znači, da čovjek je reći, Berlusconija su... zajebao ono 1000 puta. Je. Da, da. Ovaj, može se reći da su naprednjaci, čini mi se, onako, ovaj, zaokružili ovu situaciju. Ne znam da li bi mogao da kažeš za Putina da je naprednjak. On je malo onako... Rekao bih i viša liga od Erdogana. Nije, nije, ali, nije. On je neki klesi.
Njega Da, se da zentaju previše. naprednjaci. On, naš, kao, Da, da, naprednjaci da. su baje, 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 onda uđe Putin i kao, I taj, e, jeli ga, ćuti. brate, da. E, jebi. Ali, da, tako da je meni ta ideja, znaš, da je ono, zapadnjački mediji kao u tom nekakvom nastupu, mislim, arogancije ili očaja ili nekog osjećanja koje je između ta dva, onako, znaš, kažu sasvim jasno i kristalno definišu ceo problem kao da, brate, imamo osovinu otpora i imamo naš imperialističkog hegemona sa druge strane. I kao, Da, eto, koji birajte sve ko će više gde. može samo da vrišti, koji sve više Da, samo može bukvalno. da... Znači, bukvalno, i eto, kao, birajte ko će gde, kao. Mislim, znaš, ili ste s nama, ili ste s njima. I to ti je nekako onako kondenzovan, cela taj sukob, znaš, tih ono, ove nesrećnika iz Gaze, to sa krpenom loptom, jel te, i ovih Da. namunjenih, jel te, Izraelaca, to ti je to, kao, to se kristališe bukvalno na, naš, na globalnom nivou, ono. Pa ne, ali meni je sama taj način, to je George Bush rekao to, ili ste sa nama ili sa njima. Da. Pazi, da je to rekao neko ko je šarmantan. Znaš, da ti dođe, brate, ne znam Da, neki, ko, barem Obama, brate, barem ono tako barem neki, Obama, znaš. barem Obama. Da. Pa ne, ali naš, ne, Umesto znaš, Barack kao, Obama, ono ne znam, barem kao, naš, Obama, da. kao Keanu Reeves, on je kao cute i Da. nekako... Mogu bi s Keanu Reevesom, možda. Ali, znaš kao da ti kaže George Bush, ono kao imbecil od čoveka Da, sa bukvalno, da. šeširom belim kao, izgleda kao debil. Da on traži da si ili s njim ili kao, brate, protiv tebe sam, ono, samo kad te vidim. Da. Znaš kao, to A barem pazi, Obama. ali pritom je ono, da, Izvini, neka izvini, i skroz. to sad govori neki, brate, čovek koga do malo pre niko nije znao da ima posao. Da. Neki bezlični administrativni gmaz, ono, znači neki siroti mali hrček, ono, razumeš, iz Da, Evropske komisije. i to stoji kao Evropska unija za njegov izjav. Ja sam kao, jebote, Da. ljudi, A pa... pritom govori to ono što kažeš, brate, Erdoganu, koji je to, ono, mislim, ala Berlusconi, ono, taj je gas čoveka, znaš, na vlasti Da. poslednjih 20 godina, ono, ogrezao u korupciji, mislim, znaš, kao A znaš što je fundamentalno. najgore kod evropskih birokrata? Zato što bi taj isti lik, taj koji je dao tu izjavu, on će preko sutra da nosi kafu Erdoganu za platu. Da. Kad to je taj tip čoveka, kao komu plaća platu, on pri, kao radi šta treba da se radi. To su te birokrate. Znaš, kao, to su ljudi koji su opstajali u firmama, ono svim, znaš, kao prođu i Tita i sve živo. Da, budu u Znaš, partiji, pa budu u kako se SPS-u, pa krsti budu u... ovako? Ne, se sad ovako krsti, može, znaš, Da. i sad s dvije ruke, a sad smo ateisti, ateisti. Kao šta god, znaš, potpuno ono beskičmenjaci je. Da, ovaj, meni je to rekla, mislim, ajde sad ne imenujemo, ali drugarica od naše dobre drugarice, ovaj, čije je Ćale, ja mislim, promenio pet stranaka, bez preterivanja, Da, znači pa da je to lik pragmatičan bio ono, čovek, bre, da. znaš, kao bio, brate, ono, u partiji, pa je bio u SPS-u, pa je bio u DSS-u, pa je bio u G17 plusu, pa je bio, znaš, ali to je nekako prosto u fazonu se podrazumeva kao, okej, sad je ona partija, sad sam s njima, znaš. Pa dobro, I pazi, mislim da ti ljudi to su između kao sebe ljudi koji nemaju prate kao... trending hashtagove, znaš, kao da si čisto in tune Pa to, sa znaš, i raspoloženjem. sad, ali pazi, mislim, postoji razlika između toga evropskog, jel te, ono, mislim, žbira, ovaj, i Erdogana, koji je lik koji, znaš, ono, gaji neki kult ličnosti, predstavlja se kao, ono, novi Ataturk, razumeš, i sav je tako, ono, državotvoran, mislim, i sav je tako, Ko je znaš, to ono, mali prevarant, Putin, pazi. majko mu, Pa super ne, je. mislim, mega Super prevarant, je. ali razumeš, čovek ima neku, kako ti kažem, supstancu Da, u toj, skill. ono, korumpiranosti u tom svemu, ali čovek je, brate, naš, kao ličnost, da kažeš, ovaj, za razliku od ovog jebote koji je, ono, ako si gledao britanski office, ono, assistant to regional manager, mislim, bukvalno. Asistent, bukvalno, da. Znaš, ali to je fora, to je kao ono, nije ono kad on prepravi svoju visit kartu, nije assistant to regional manager, nego je kao assistant regional manager. I onda ovaj kao, ne, brate, nisi ono, nego si assistant to regional manager. Mislim da. Ove, i, znaš, i to je meni nekako da imaš kao te likove s jedne strane i ove likove s druge, znaš. A onda imaš i ove kao, i sad oni hoće da ucene jednog to Erdogana, koje možeš misliti koliko, brate, sujetan i koliko on ima mesijanski kompleks ono, sa svoje strane i koliko Da. on misli da je važan za Tursku. I sad neki takav žbir hoće njemu da kaže, e, kao, biraj s kim si, ili si sa mnom, ili si s njima, brate, kao, duaj ga, ono. Razumeš?
Mislim, i koji ti, ono, šta ti imaš da ponudiš, jebote, tom istom Erdoganu, kao, e, ono, bit ćete u tom limbu, ono, pristupanje Evropskoj uniji još 50 godina, ono, umjesto Da, što pa biste da. bili još 80, ono, mislim, da, jebote. Ne, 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 ma ne, mislim, to je smešno, to ja mislim da je to priča sa Evropskom unijom i Turskom, da je to komedija i da je to prosto, da je to sad ono isto neko pranje para da ovaj uzima fondove od Evrope ili nešto, boga pite, brate, šta su to, ja mislim, to je smešno, mislim, to je kao kod nas, ono, kao mi idemo u Evropsku uniju 1000 godina i otvorimo 20 NGO-va, stižu para, ljudi se zaposle, poput su NGO-vi, ebeš ga, otvara i druge, ovaj, mislim, smešno, to je sve glupost Šta jedna. ti misliš kako će se završiti ovo sad? Ajde, krenuli smo, evo, ovo je neki Da. koji osmi dan sukoba, mislim, ok, ovi Brat. sad se spremaju da ih ono satiraju u more, njih 2 miliona, mislim, bukvalno to je sad, nažalost, ali tako. Ovaj, to kažeš, eto, Hezbollah kaže kako ovi uđu u Gazu, ulazimo mi, jel te, u frku, njih 30.000. Pazi, ne znam, znači, ne znam, ja mislim da će tu ulogu igrati Rusija. Inače mi je jako zanimljivo, zato što sam ja čekao, Rusija nije zdavala nikakve izjave, ništa, i onda su krenuli da pričaju. I jako je zanimljivo što sam baš kao pratio i, pošto je Medvedev je otprilike Putinu kao kod nas, ovaj, Vulin. Vučiću, ka? Ko? Vulin Vučić. Ne, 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 desi. ne, nego onaj je Informer lik. A, da, on je Vučićević, da. On je Vučićević. Evo, imaš Dragan Vučićević Jugović. Da. I Vučić. I sad Medvedev uvek kad daje izjave, on daje izjave pre Putina i daje kao ekstremne izjave, zajebane, on kao bla, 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 onda kao Putin to popegla. Kao. I zapravo Da, je, ovaj govori ono što Putin ne sme. Mislim, to da. mu Da, funkcija. Da opuštenije, kaže, drčnije nešto što Putin misli, a onda Putin se pojavi sa žambancem i kao, ima neki delivery, kao lepo. Ove, ali uglavnom su je otvoreno kao Rusija kritikuje Izrael. Da, Jako da, se vidio, kao osuđuju napad, što jeste za osudu, sam napad, kad se uzme kao napad, da, ali govore da se to posmatra u širem kontekstu i da kao što ukrajinski rat ne može da se posmatra od januara ili kad je krenuo, da, ni da, ovo ne februar. može da se posmatra kao sad, kao ne postoji vreme, ono Big Bang je krenuo u tom trenutku i to tad se otvorilo vreme i kao to se desilo prvo u kosmosu, ovaj, već se u kontekstu svega i čak je Putin otvoreno pozivao na dve države, što je Da, meni kao rešenje 67, da. hvala, hvala, znači bukvalno da, to je jedino, mislim, to je jedino logično rešenje i po meni postoji šansa, to jest postoji šansa da krene neki genocid, Da, da. ali ja mislim da bi to, brate, bukvalno destabilizovalo ono, to Francusku, Nemačku, Saudijsku Arabiju, Egipat, Ameriku. U Americi, brate, antisemitizam raste ozbiljno. To jest, generalno svuda, ja sam se iznenadio kao tako otvorenim hejtom kao ono, jevreja. Da, da. Kao Pazi, ja trebam da kompletno, kažem... znači, ne čak, znaš kao, ja kad kenjam, ja, brate, kenjam protiv ono, Države vlade, Izrael, da. države Da, da, Izraeli, ja isto, da. ono, Mislim, kao ne... njihovih trenutnih kao budala koje vode tu državu i koji koriste ono najgore moguće taktike da dobiju ono što hoće. A, brate, Da, treba stvarno... reći da mi nemamo ništa protiv Jevreja kao naroda, mislim da ono Da. to treba istaći i podvući, znaš, treba čak reći da postoji ozbiljan broj necionističkih Jevreja, uglavnom Da. ortodoksnih, koji protestuju po svetu i ne Da. podržavaju državu Izrael u tome što radi i ono zalažu se za slobodnu Palestinu i, znaš, ističu kako ako Jevreji hoće mir, odnosno ako Izraelci hoće mir, treba prvo Palestinci da ga imaju, jer ne možeš imati jedne ljude ono, u okupaciji, u getu, mislim, to proganjane, Da. zlostavljane itd., a druge da su, naš, ono, rahatli, ovaj, tako da Pa, to pazi, ne ide. meni je, znaš koja je meni logika ova? Znači, ja kad razmislim kao generalno celu kao priču o izraelskoj državi, jeste da kao da oni treba da su srećni da imaju ovu državu. Zato što oni imaju nemalu teritoriju, imaju ono, mega su razvijeni, znači visok je standard,
kao ljudi napravili ste, znači, kroz krv, horor, ono, užas, ali ste napravili sebi ono što 2000 godina želite da imate. I da. Kao svaka čast, kao koštalo je druge i vas, ali kao, ok, sad je imate, i kao, da li želite da kao sačuvate to i da uživate u plodovima toga, ili da kao šta, da rizikujete, brate, ono, kao opet ono što ste rekli da nikad ne smije se desiti. Da, da, da. Znaš, i onda mi je nekako kao ljudi, kao uživajte u zemlji koju ste kreirali, nije oblika kog ste želeli, da, ali da, kao stvari u životu nisu onakve kakve ih zamišljaš. Pa vidi, ali to ti pričaš u nekakvom racionalnom pogledu na svet, ali seti se šta si rekao, da su ti ljudi u principu religiozni fanatici i da sa tim e, nema... To je manjina, brate, to je manjina, ali su mnogo uticajni, mnogo ali su ti, zajedno. Ali sa tim nema rasprave, znaš, zato što ti, to je kao si gledao na YouTube-u, svađaju ono koloniste ovaj, koji se naselio, jel te, u prethodno palestinsku kuću, i onda njemu gledao ova sam ih žena mnogo. Pored, da, i ova žena pored neka palestinka viče kao, brate, ne možeš, to nije tvoj, on kao, meni ovo Bog dao, znaš. Znam, Razumeš? Bog I to je argument, ne, kao, nema, znaš, nema rasprave s tim. Pa nema, ali kako ćeš ti, ono, da ti razumeš takvim čovjekom koji kaže meni ovo Bog dao? Nema daljeg autoriteta od toga. Ako on veruje da je njemu Bog to obećao, razumeš? Sad ti Znam, njemu kažeš znam. Budi zadovoljan s tim što imaš. Ne, dok nemam ono što mi je Bog obećao, nisam zadovoljan. Znaš, pa mislim. Ne, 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 ali zato je kao to kao treba, znaš, kao... jako je zajebano kod Amera, zato što Ameri, kada te podržavaju, trebaš da si, ono, kad se uvotiš u kola sa Amerima, znači, to kolo se obično ne završi dobro po tebe. Da. U nekom trenutku Amerikanci su veoma pragmatični ljudi. Da. Veoma proračunati. Sve u Excelima. Da, da. I zapravo Ameri puštaju niz WC šolju ono, nacije. Pa da. I bukvalno meni je to kao naš kao savezništvo sa Amerima koji pritom su hiljadama kilometara daleko je ono znaš šta, naš oni imaju svoj interes da drže Izrael tu i da destabilizuju ceo Bliski ceo istok i region, da da. onda, pa ceo region, i da onda mogu da tu prave sranje i da bombarduju i da onda mogu da dobiju jeftinu naftu, zato što je uvek u ratnoj zoni lakše Naravno, eksploatisati neki jeftinije, da. Resurs jeftinije nego, znaš, u stabilnoj, ovaj, uređenoj državi. Ovaj, tako da oni imaju prosto razlog i zašto su podržali, mislim, stvaranje Izraela na samom početku. Tako da to njima, da kažem, možda ne vitalni, ali svakako važan strateški interes da taj, Izrael očuvaju, znaš. E sad, da li će oni ići ono u treći svetski rat, jebote, nuklearni, da bi ga održali, da. Ne znam. Ali, znaš, Da. To je, mislim, ako imaš nuklearnu silu, jebote, čije se postojanje dovodi u pitanje, kao što je, jel te, Izrael, znaš, to je baš ozbiljan problem, ono, mislim, ozbiljan problem za sve oko njih, ono, a i za ceo svet kao tako. Da, pa da, pa da, pa da. Ne, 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 meni je nekako kao pitanje za ceo svet, nekako kao, da li svi ljudi na svetu trebaju da pate zato što određeni deo izraelskog društva nije zadovoljan oblikom svoje države na mapi. Da, pa mislim da ćemo se ti i ja Ne. složiti da ne treba, ali oni ljudi koji imaju prst na obaraču ovaj, tih, odnosno dugmetu tih nuklearnih projektila, oni misle da, znaš, Da treba, da. da, to je problem. Kao. Ili imaš nekog ono to naprednjaka kao što je Netanjahu, koji je u fazonu da će da, znaš, pusti par projektila ako treba da sačuva svoju guzicu od odlaska u zatvor. Mislim, to ti je ono. Da, pa da, pa da, pa ovaj, da. Ne znam, tako. Ovaj, ono, šta ti predviđaš? Pa znaš šta, ja ne mogu da kažem da išta predviđam, to je ne, ti svi ti ljudi koje pratim na Facebooku, na Telegramu, znači koji se još i razumeju u vojna pitanja, oni prvi kažu ne možemo ništa da predvidimo, ovo je takav ono... Kuršlus, da. Kuršlus, brate, takva havarija svega da ko ti kaže da tu nešto razume, znaš, laže, ono. Ja mogu da ti kažem da se nadam da će da ta neka osovina otpora, jel te to, kako je rekao taj evropski ovaj, žbir,
ono Iran, Rusija, Severna Koreja, Palestina. Znači, nadam se da će oni da se, jel te, tu slože u jedan front i da će onda i ceo taj arapski svet oko toga, mislim, koji pre svega, znaš, u tome treba da vidi svoj interes. Znači, sve te zemlje koje su direktno ugrožene, mislim, akcijama Izraela, znaš, da, ono, kao, reše taj problem, ono, je sad, ja iskreno bih voleo da oni reše taj problem na način koji neće koštati života, ono, izraelske civile, ili, znaš, neće ih koštati previše, jer, mislim, ti sad imaš prosto ljude u tom Izraelu koji su tamo rođeni, znaš, mislim, koji Da. su tu Žive realne odrasli. živote, Pa, mislim. znaš, ne možeš ti sad njih, brate, da otaraš, ne treba sad, ono, praviti neki genocid i etničko čišćenje sa druge strane, kao, ali, kao, mislim, ja iskreno mislim da treba naći rešenje da se ta država, ono, rasformira takva kakva jeste i da se nalazi ili to kao dve države rešenje ili jedna država koja neće biti Izrael kakav je sada, kao američki protektorat i to, mislim, kapitalistički, brate, kancer, ono, usred Bliskog istoka, nego će biti neka to, ono, Unija Palestine i Izraela gde i jedan i drugi narod imaju jednaka prava i gde imaju prosto, znaš, način da imaju suživot, ono, koji je Pazi, funkcionalan. ja mislim da je to ne mogu, mislim, to mi zvuči ekstra. Mislim, Pa ali ja, znaš, ali je ne... verovatno da bi se došlo do toga, treba da ih izgine, ne znam, ono, 2 miliona, razumeš, i jednih i drugih, ono, tako da, Pa, mislim, znaš, da. pa ne, ja mislim da je realnije da možda je, brate, najrealnije da će se formirati ladno palestinska država. Možda je A dobro, to, za početak to je, znaš, to je jako dobro, ono, mislim da spoje da, to neke je to što samo imaju, da dobro, to je se, bukvalno da. samo dobro. Kao da ljudi kao imaju ekonomiju, mislim da imaju kao ustav, zakon, granicu, Pa da, i da pasoš. sami kontrolišu svoju struju i vodu, brate, da ne da im ovi zavrću, razumeš, kao struju i vodu svako malo, znaš. Da. Tako da... Pa ništa, eto, da, još jednom kao to, meni je žao to, žao civila, mislim, žao mi je mrtvih. Pa svima nam rebe žao. Znaš, ja samo moram da kažem, ovi ljudi, brate, što su regovali bukvalno na korak od ono okupacione zone, jebote, jata, njih mi je nešto manje žao. Znači, koji treba da budeš degenerik, jebote, da ideš na rave, koji je ono odma pored, razumeš, kao jebote, bukvalno koncentracionog logora, ono, znaš. Pa Borise, Mislim, ja to ti samo je... kažem, ponovo razmisli. Ko je dao dozvolu da se dan pred napad pravi rave? Pa prvo to, Napad a koji niko drugo... nije znao da će da se desi odjednom gomila stranaca. Ne, ali pazi, meni su ti Mislim, stranci stvarno koji kao, dolaze, brate, pazi, to je stvarno idiotski. Znači, pazi, ti da dođeš u Tel Aviv kao da rejvuješ, mislim, kao, okej, okay, to je grad koji je sav, ono, naš, u zabavi, sav je na plaži i sve to opušteno. Znaš, ja mislim, to kad sam bio tamo, znaš, to ljudi trče pored plaže, rade jogu, kao zezanje, u redu, brate, nemam problem, rejvuj svaki dan u Tel Avivu. Ali da ideš, ono, jebote, na korak od, ono, okupacione zone, znaš ti na što to liči, brate, to su betonski zidovi visoki preko kojih je ono bodljikava žica, to je, mislim, neprijatno da se vidi. Ti sad vidiš neke ljude tamo, mislim, napaćene to prašnjave, ono, gladne, jebote, žedne, i ti ideš tu da rejvuješ, kao, mislim, daj bre, kakav si čovek, jebote, znaš. Razumeš? Mislim, meni su ti stranci koji su tu došli da rejvuju, kaj da kažeš, ovi su tu mrze jedni druge, pa, znaš, ono, pišaju na njih preko zida, mislim, ajde, kao, možeš to negde i da razumeš, ali taj neko ko će da dođe iz, ono, Nemačke, iz Amerike, iz Engleske i da se tu provodi A ono dobro, ja 2 ne krivim metra njih, od pa to su nečije bre nesreće. to su bre debil, ono, brate, kao Jure Esik, gde god ga ima, mislim, A šta brate, god. moraš baš da si debil, jebote, možda ideš na toliko mestova na svetu da revuješ da nema ono jebote koncentracionih logora na 2 metra od tebe, razumeš? Mislim, idi na Go, jebote, idi ono u Meksiko, idi na Coachella, ono, mislim, znaš, Ja na ti samo Burning kažem, Man, Borise, ono. ponovo razmisli o tome da je neko dao dozvolu da dan pred napad Da, napravi se sve to, da. napravi rave na mesto gde će sleteti, brate, paraglajderi. Znači, Da. bukvalno je kao ono crtani film. Znači, kao sedeli i pisali. Mislim, Da. i pritom imaš dojave kao alo, kao Nešto se sprema, da. nešto se sprema. Mislim, bukvalno mi je kao, brate, ono. Pa dobro, Znaš, eto, kao... ništa, vrate, da pakujem. Ajde, Pa, mada ja se izvini, onaj nadam. pasoš koji je leteo iz 9-11, mislim, saudijski, kao, i uvotio ga je,
neka baba. Da, To da. kao. Ovaj, dobro. Ovaj je ništa. E, ajde, ako hoćeš možemo da napravimo jedan baš podcast samo u Jerusalimu, ako hoćeš, pošto je ovo sad Ajde, može, zbrljeno. brate, da. Može, može. Ovaj, to malo istorije, svega, bla, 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 malo da napravimo. Da, baš ima puno da se kaže, može. Ove, eto, to može sledeća priča da bude. Strava. Ove, ništa, eto, ljudi, tako pratimo da... situaciju, ako se nešto strašno desi ili dobro ili loše, ovaj, snimamo nastavak. Da, ajde, zdravo svima, ćao. Ćao, ćao.